Dobar dan i dobrodošli. Ovo je kurs Mala škola Excela. Ovaj kurs je pre svega namenjen polaznicima koji su stekli neko osnovno znanje o Excelu. Ukoliko ste novi u ovoj priči, možete pogledati moj osnovni kurs u okviru playliste koja se takođe nalazi na mom kanalu. Kada prođete taj osnovni kurs, bit će vam mnogo lakše da pratite ovaj srednji kurs Excela. U današnjoj lekciji govorit ćemo o subtotal funkciji. Subtotal funkcija ima jednu veliku razliku u odnosu na dsum, daverage, dcount i tako dalje. Sve one funkcije koje smo u prethodnim lekcijama obradili. Na kraju će vam i subtotal funkcija dati veoma sličan rezultat kao na primjer dsum, ali način na koji radite sa njom je malo drugačiji. Da bismo isprobali subtotal funkciju, prvo što moramo da uradimo jeste da malo modifikujemo našu listu, tako da ću ja selektovati prvi red, kliknite desnim tasterom miša i idemo na insert kako mi smo ubacili jedan red, a zatim još jedan. Malo samo da povećamo, da napravimo prostora što se tiče ovog prvog reda i možemo recimo u ovoj ćeliji E1 da zapišemo našu onu staru osnovnu sum funkciju. Sada ćete vidjeti šta u stvari želimo da postignemo, odnosno želimo pre svega da napravimo razliku jednu, pa ćemo uraditi ovako. Ok, kucamo našu funkciju, sum, i ok, možemo dvoklik, možemo na više načina. U svakom slučaju otvorit ćemo zagradu i biramo rang ćelija. Ovom funkcijom želimo da sumiramo ukupnu ovu kolonu total sales, odnosno ukupnu prodaju. Na više načina možete to uraditi. Evo, ja ću prevući tasterom miša i izabrat ćemo celokupan ovaj opseg ćelija. Zatim idemo i zatvaramo zagradu i pritisnuli smo ovo dugme, malo samo da povećamo i dobili smo ukupnu sumu za total sales 1.428.320. Sad prelazimo na sledeću ćeliju F1 i ovde počinjemo sa implementacijom funkcije subtotal. Kaže, kucamo subtotal, možemo, izabrat ćemo ovako i možda da bi bilo lakše, možemo i da kliknemo na fx dugme, ono dugme za unos formule i pogledajte sada. Funkcija subtotal ima dva argumenta. Prva stvar koju nam traži, znači subtotal funkcija nam u prvom polju traži vrstu subtotala koju želimo da primenimo u okviru zadatog ranga ćelije, odnosno da li želimo da sumiramo, da li želimo prosečnu vrednost, da li želimo da izračunamo koliko ima nekih unosa i tako dalje. I u drugom polju želi da zna vašu referencu, odnosno referenca nije ništa drugo, već opseg ćelija na koje želite da primenite subtotal. Da bismo znali, videli koju, kaže, u opisu function name num is the number 1 to 11, kaže, odnosno od brojeva 1 do 11 definisane su funkcije za subtotal. Znači, nekim brojem mi biramo, na primjer, ja sad znam da sum funkcija za sabiranje
da bi nju koristili, morali bi da unesemo broj 9, ali kako ćete vi to znati? Kliknete na ovaj link ovde, koji vas vodi na jednu, da kažem, stranicu i u okviru toga ovde vam je sve objašnjeno što se tiče subtotal funkcije. Ako scrollujete malo dole, malo ću da povećam, vidite, imamo jednu tabelu i tu su upisani, znači, svi brojevi i opis funkcije koje ona definiše. Broj 1 je za average, broj 2 za count i tako dalje, broj 9 je za sum. Možda se većina vas pita šta znače ovi brojevi ovde. Znači, prvom redu, u prvoj koloni su, kaže, uključuje skrivene redove, dok ako želimo da ignorišemo skrivene redove, onda ćemo unositi ove vrednosti, 101, 102 i tako dalje. A pitate se koji su to skrivene vrednosti i skriveni redovi, pa sećate se i lekcije koje smo radili kada smo sakrivali neke redove desnim klikom i tako dalje. Znači, eto, u tom slučaju koristite jednu od ove dve vrste vrednosti. U našem slučaju koristit ćemo broj 9. Ovaj prozor sada možemo da zatvorimo i ovde unesete samo broj 9, a što se tiče ranga ćelija, rang ćelija je od ćelije, od ove, da kažem, F4 do F61, kliknete OK, ajde da stavimo neku valutu, da bude slično kao i u ćeliji E1. I dobili smo tačan rezultat. Sada se sigurno vi pitate, a zašto smo upotrebljavali ovu funkciju subtotal i zašto smo 3 puta više vremena uložili kad smo mogli sve da uradimo preko sam funkcije? To ćete vrlo brzo i da saznate. Kliknite negde u okviru liste i zatim želimo da uradimo formatiranje liste po diviziji. Da bismo to uradili, idemo na naš Data tab i opcija Filter. Dobili smo naše padajuće menije i u ovom padajućem meniju pored divizije odčekirajte Select All i čekirajte recimo bilo koji region ili diviziju, kliknete OK i eto vidite šta smo u stvari sada dobili. Dobili smo, pre svega, filtrirali smo listu, što je promenilo opseg ćelija u samo East region i naravno moj subtotal, kao što vidite, se ovde promenio. A pogledajte rezultat sam funkcije. On je ostao isti, što znači da on prikazuje sada nama pogrešne podatke, jer se nije updateovala, ne formula, nego nije se updateovala vrednost u ćeliji. Ono što je ovde bitno i što možete sami možda da zaključite, jeste da subtotal funkcija se updateuje kada radite filtriranje. I na početku ove lekcije rekao sam da subtotal i dsum daju slične rezultate, ali upravo je najveća razlika u tome što kod subtotal funkcije, da bi ona uradila svoj posao, morate da formatirate listu, a kod dsum funkcije ili daverage ili dcount ne morate, ali morate da imate kriterijum na osnovu koga se kreira funkcija i ona vama daje praktično isti rezultat. To bi bilo sve što se tiče današnje lekcije i vidimo se uskoro. Prijatan dan!